Kako se kaže čaj? Što, kako se vika? Čaj. Čaj? Ti? Kako se kaže auto? A bre, mani me, bre, što je engleski jezik, pusti me da gledam Anandi. Šta mu? Ali kaži mi! Ma bre, ti li će me, bre, mene zamijuješ sa engleski jezik? Ti li misliš, ja sam ga znala u svoje vreme? Jedni se svađam, vikav, Apple se kaže, a drugi pa će se svađam, će kažu Apple se kaže. A ja pa sve vreme mislim radi se od krušku. Tako da mani me sa engleski jezik, ja sam jedna znala da se predstavim kako se zovem i to je sve što sam ja znala. Tako da mani me, slušaj me, kad nešto ne budeš znala iz engleski jezik, zato postoji posebna stranica, zove se Translate. Tamo ti radi žena, lele, znaš li s koje pare se namatila? Lele, bebate. Odmah kad upišeš reč, ona je dužna da se javi i da ti kaže kako se kaže na taj jezik koji si ti odabrala, razumeš? Aha. Ajde ti pokažem sad da me više ne smaraš sa engleski jezik, ne mogu ona da ispratim, ja mogu ona, još se udaje, jedno, 20 epizode se udaje, još se nije udala, do sad bi se ja razvela i rodila bi još 10 dece. I plus bi imala još 5 brakova pored, ali dobro, ajme dalje. Translate, ajde da čujem šta ti to ne znaš, da ti pokažem i to da me ne smaraš više. Čaj. Čaj. More. Dobro. More. Breska. Breskva. Lele, beba, te bresku li ne znaš? Kule jebem ti život. Auto. Auto. Dobro. Viš li ovaj zvučnik ovde? To i kad klikneš, ona tamo što radi taj što se namlatila s pare je dužna da ti se javi odmah isti sekunde. Gle sad ovo, koliko brzo radi. TC Peach Car. Šalila se majka za ovo. Majka ti je doktor za engleski jezik, tako da sve što ne budeš znala, pita majku.